Glavni za komet, Thank you.
estava a subir. Where are you going?
Čuo
Dobro utro. 1-0. Pa imaju 8 igrača odlično. Ne, sezonu su mani ne znam što. Pa čak sve prvo ličko. Ono ovdje vidim kako ima negativno. Koji ima? Ne, sam sam sam. Ali mi pijem. Ne, ima. Stomak pobedio 1-0. Ali izgubili sve u mešu. Bilo mešu u bedu. Thank you.
opsing da je. Ajde, bez mi igrač, što ne se jebe. Da, da, da. Da, da, da.
A bre, mi malo samo da se pođe sredo. Da, ovo je nekako. Gore, ja li kažem, nije što sam ja gore, da tako gore sam iznam. Jeste, gore su stare kajle. To bi bilo nema bolje. Ali ti ima čendo, nema pove igra. Ne, nema, pa nisam što pa. Pogu 24. Vrana ima 23. Ovo sam imao, nema ovdje pove. Pa nema, što će da minje. Da, promijeniti. Pa sad nema ta niko da se ne znam. Yeah!
Gotovo,
Thank you.
Ode kocka! Anđelko mali veliki fudbal. A ne, jak je naš? Ali ne, ali nema moza. Ništa kao tele, ne znam. Njega je ovog, ko se zove beš ovaj, Džuno. Sa tajom, mu je Džuno bio. Ajmo, bebe, za drugi, ajmo! Uođi ban.
Zadnji ban. Moj se pali, dete. Pali se stvarno. Ne pali se, ja ti lepo kažem, moj se pali. Niko nije dobio sam. Ha? Ej, ovo je bilo za crveni kartu. Dvojka! Crveni, crveni tome! Bilo je moj, to je.
Evo ti dime, bre! Nema kod igra. Tako dvojka, trojka, vaće pala neko. Nije me probe! Aj, daj ti još jedan! Još jedan! A ja sam tamo, pođem u kapljeo će rapi Ja mislim da će ovdje studirati na stranu.
Nego će vest nije red, nismo imali. To je moj trener. Jorčar, Jorčar, Jorčar. Ne, ne. Nemo se baš vrtu, jel ne znam, Dule igao i Gašo, ne možete baš. Gašo 38, 39 godine, Dule je pak ko, samo Srga, ti je, da ti ti graš. E, Dino Viško, nešto je pogodio Viško, ej. Stavio Rička na beku. Sad je zlupe, aš kada je Na poluvreme, čuju se na poluvreme, dolazim s taksi i nema ga. Mislim da knjišku iz Kurtine stvarno ovo. Ide do nje. I prvo se neće javi na Viška. I posle, sad ti posle javi, znaš, a mi gore smo. Nema ga Viško, ali džabu. Ajde sad!
Šuti me! Gdje ćemo da je pošao? Zađi mu! Thank you.
Pa on to mnogo Tako je. Tako je, tako je.
bravo. Ruka, ruka. Ah!
Napadni ga, napadni ga to! Mirno, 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 kupaj, kupaj! Oh,
Thank you.
Luši ga, luši ga! Ajde Maradona! Maradona!
će to njih. Ne, ne, ne. Ovo je drugi gaški.
treba da budu zaista to su centri. Veliki centri. On je dojel, on si za rukom tu zbira. Eto, on bi pustio sada smo. On ne bi se dao. Pa ću spavao, ali on ne bi se dao da smo. On stava da, on možda nije. Ajde,
nisam novice, da se ne zove, napadim. Na treće kola sam, no, posle sve krenuo. Da se sve krenuo na ovo. On se kole vidi. A ne drugi dek, ne mata. Ne drugi dek, ne mata. Ne drugi dek, ne mata. Drugi dek, ne mata. Školski je Čitadu, ovo je školski. Koliko je glok, jasno? Kako? Pobedio tako.
Да, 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 да